Da li da upišem gimnaziju ili neku stručnu školu? Kako ne znaš? Ima vremena. Ne mogu sad o tome da mislim. Neću da razmišljam o tome. Mrzi me da učim. A kako možeš da ne znaš? Ja sam u tvojim godinama znala šta hoću. Kako da budem sigurna da baš to želim? Ako sad pogrešiš, ceo život ćeš se kajati. Ma pusti društvo, misli na svoju budućnost. Srednja škola nije obavezna. Nisam znao. Kako ti je sve jedno? Neću da razmišljam o tome. Šta da radim ako moji budu protiv toga? Dobro razmisli. Ja sam u tvojim godinama znala. Samo neka prođe. Kako možeš da ne znaš? Kako da se odlučiš? Aj ne smaraj. Samo da tebi bude lakše da se ne čuje to između. Probaj samo. Bolje, sad pazi da ne odeš previše. Prvi put sam prisustvovala nastavničkom veću i svidjelo mi se na neki način, pošto su dosta ozbiljne teme se raspravljaju tamo i bitne teme za školu i za đake generalno, što je veoma bitno. Neke situacije, recimo, koje se dese na nastavničkom veću, mogu da ti se sviđaju i ne. Naprimjer, meni se danas lično nisu svidjele neke situacije. Da, da. Ja bih privatno sasvim drugačije reagovala u odnosu na to što je moja dužnost kao direktora škole da napravim taj neki balans i da ne dođe do, da naročito da vodim računa oko komunikacije, da uprkos dosta velikim razlikama u mišljenju, ipak napravimo jedan civilizovan razgovor kao što priliči, ali intelektualcima, nastavnicima. Dobar dan, direktorka, kako ste vi zadovoljni današnjim danom u ovoj školi? Pa meni se jako dopada cijela ova ideja o danu maturanata i da se malo i maturanti upoznaju sa obavezama i direktora škole i zamjenika i profesora inače i malo da više budu upućeni u sve to. Ako nekad, naravno, neko poželi da postane profesor ili direktor, da ipak malo bude približen svemu tamo. Kakvih je situacija danas bilo? Ti si tu već nekoliko sati u ulozi direktora, šta si sve radila? Pa najviše sam obilazila časove svojih drugara, kolega danas i nekako je bilo zanimljivo baš taj obilazak njihove nastave. Kako tebi to deluje sve? Pa previše ozbiljno sad za ove godine, ali super je ovako, baš nekako je ideja cijela je ta baš dobra, dobro smišljena. Ja danas imam koleginicu koja je prvi dan na poslu, ali moram da kažem da se već fantastično snašla. Ona je danas obišla toliko časova koliko ja otprilike za 2 mjeseca obiđem, dakle svaka čast i zahvaljujem se na pomoći. Anja je danas direktor škole i ima priliku da vidi kako to izgleda biti u toj fotelji, to jest šta sve, ne možemo naravno to za jedan dan, podrazumeva i posao direktora škole. Ja moram da kažem da današnji dan je jako važan dan za školu, jer to je prilika da naši đaci prosto shvate i naš posao na jedan drugačiji način, da pređu sa one druge strane, zato je Anja u fotelji. Mi imamo sjajne, mlade, kreativne ljude i zaista se maksimalno trudimo da napravimo atmosferu u kojoj će oni školu zaista osjećati kao nešto što oni stvarno i vole ovu školu i posvećeni su ovoj školi. U ovu školu i ne može da dođe neko ko nema talenta i smisla za bavljenje muzikom. E sad, osim bavljenja muzikom, danas smo imali situacije da nam učenici budu i pedagog, i psiholog, i pomoćnik direktora, i direktor, i da se uključe u taj neki segment koji oni nikada ne vide. Znači, sedmiš se cijelo nastavničko veće, učiš ti je kompjuter ovdje, da ćeš onda da sedneš da napišeš te zapisne, pošto ti psiholog. Ja sam danas u ulozi psihologa škole i mogu da kažem da je veoma zanimljivo. Ja, neka moja uloga je da idem po časovima i u neku ruku vršim evidenciju kako časovi teku. Koje određivo uloge su to nastavnici radili ili ste se vi prijavljivali? Pa, evo, mogu da kažem to da određivali smo zapravo na đačkom parlamentu i ja kao predsjednik parlamenta sam imao tu, kao da kažemo, privilegiju da izaberem
ko će šta biti. Međutim, svako ko je želeo da bude određeni profesor ili pedagog, psiholog, mora prvo da pita da mu to oni odobre. Smisao ove akcije jeste prosto neka organizacija koju ja kao stručni saradnik već i radim tih dugi niz godina, a to jeste da se učenici stave u cipele nastavnika i da prosto shvate i da vide koliko je to i kako je to biti nastavnik, s jedne strane, a sa druge strane obeležimo na neki način i praznik prosvetnih radnika, na taj način što nastavnici budu u ulozi konsultanata učenicima, gde da ne bude neozbiljno, da ne shvatite da to ipak nije tako, znači oni se stvarno pripreme učenike, gde je vrlo odgovorno, savesno, pokažu im kako treba da se održi čas. Znači, postoji neka vrsta prakse, kako bih mogla da nazovem, gde deca, to jest naši učenici maturanti, imaju priliku da se okušaju i probaju profesionalno usmere da li su za to ili nisu, da li žele ovu profesiju i da vide kako to izgleda stati pred 30 učenika ili na našoj individualnoj nastavi gde je jedan na jedan učenik. Kako je to biti pomoćnik direktora, ili to težak posao? Pa nije toliko teško. Danas smo obilazili uglavnom nastavu naših drugara koji su predavali stručne predmete i predmete opšte, i oni koji su držali individualnu nastavu, predavali instrumente i tako to. Bili smo da vidimo da li to sve teče kako treba i da bi sve prošlo u najboljem mogućem redu. Jeste li imali nekih zamerki? Ne, zato što đaci koji su se, naši drugari koji su se spremali da predaju nešto, su se dogovarali sa profesorima kako će čas da teče, šta treba da predaju, kako treba da rade sa decom, a i ovde su sve deca koja to vrlo dobro znaju i vrlo dobro rade, tako da nije bilo nikakvih problema. Čekaj. Znači, to ti sve vezano, ovde čuvaš gudalo, malo manje gudala za ovu notu. Pokaži mi, kako si ti reagovao kada si čuo da si promenio profesorku? Pa, bilo mi je čudno i mislio sam da će sve biti drugačije, ali nije. Kakav ti je utisak? Pa, lep. Mislim, drago mi je da ti stari nama predaju da vide kako je našim profesorima bilo. Hoćeš li ti tako jednoga dana? Najverovatnije. Inače, koji si razred? U muzičkoj školi sam četvrti razred. Peti. Hoćeš li nastaviti da sviraš violinu? Naravno. Hoćeš nešto sad za nas, onako malo da te čujemo? Može? Bilo šta? Ajde. Super, hvala ti najlepše. Danas imaš jednu zanimljivu ulogu, kako ti sve to izgleda, kako ti se čini? Pa mislim da je ova prilika i ovo kako je organizovano da mi maturanti budemo profesori ovaj dan i svake godine, mislim da je to odlična prilika da im vidimo kako je to biti profesor i odlična vežba da radimo sa učenicima. Kako napreduje tvoj učenik danas? Moj učenik danas je odličan, kao i svi učenici, i slušaju me, tako da... I si možda imala priliku danas i koliko časova držala? Pa danas imam 5 časova sa učenicima. Jel ti se to čini naporno? Pa, vidjet ćemo sad, ovo mi je drugi čas, tako da... Profesorice, šta vi danas predajete? Ja danas predajem muzičke oblike. Kakav je to predmet i kako si se snašla u toj ulozi? Pa predmet se bavi analizom muzičkih dela. Radila sam danas sa trećim razredima lekciju varijacije. U suštini mene profesorka pripremila na to, dala mi je primer koji će oni slušati na času, rekla mi je koje teze sa njima treba da obradim i šta treba sve da im ispričam i tako. Delovalo je da te baš slušaju? Pa ne znam, ja sam se baš trudila da privučem njihovu pažnju, ne znam koliko je to uspelo, ali dala sam sve od sebe. I kakav je tvoj opšti utisak o ovoj ideji generalno i tvojoj ulozi današnji? Pa mislim da je to jako lepo, zato što nas to u neku ruku i priprema, ako će neki od nas da budu profesori u budućnosti, onda nas priprema na taj posao i mi sad možemo da vidimo kakva je uloga profesora i šta oni zapravo sve rade. Ko hoće da čita? Da. Ali samo rad. Ali kako?
Samo da se smerava granica. U taj i taj dan, na tome i tome mjestu biti Hrvatija, pa koji je mladić na konju preteče da će biti njegov. Ovo se u malo dana razglasi po svemu svijetu, te se... Ja danas menjam profesora Marka Suharevskog i on predaje srpski jezik i književnost. Predavaću konkretno prvom razredu i trećem razredu, prvi vokalno instrumentaciji, prvi teoretičari i takođe i za trećake važi. Ovo ti je prvi čas, kakvi su prvi utisci? Pa za sada je zanimljivo, ovo su zapravo učenici koje ja još uvijek nisam upoznala, pošto smo inače mala škola i znamo se svi međusobno, ali prvaci su dok sam ja, jel te, četvrta godina, i treba još da se upoznamo i vidjet ćemo kako će to izgledati, ali za sada je baš dobro. Dakle, kakav je osjećaj biti za katedru? Ono, baš specifičan i poseban, onako, nikad nisam imala tu priliku, tako da, eto. Jako mi se sviđa, mislim da je vrlo dobra ideja da, na primjer, ako učenici žele da budu nastavnici, mislim da ovo odlična praksa. A i mislim da je i nama učenicima dobro, zato što možemo da vidimo kako bi neko drugi predavao i da vidimo različite načine predavanja. Mislim da je ideja jako dobra jer približava nas sa maturantima, također daje njima priliku da se okušaju u ovom profesorskom poziciji. Da, u profesorskoj poziciji, jer mnogo je njih se vide baš dalje bavljenjem sa decom. Meni se ovaj čas vrlo dopao zato što je pre svega jako interesantan i profesorka jako to lepo objasnila. Da li s jednakom pažnjom pratite kao i pravo profesore? Pa da, možda se čak i još većom. Zašto? Pa zato što, eto, to je pre svega profesorka je približnija našim godinama i zato što, eto, možda ćemo i mi tako doći u situaciju pa da vidimo, eto, kako je to. Odlična je ideja da se oni pokažu malo i da... Ono što sam ja primetila u svim učionicama je da niko ne skida osmijeh s lica. Zašto je to tako, od učenika? Pa nešto drugačije, malo nisu stariji profesori, nego ipak bliže su našim godinama i zanimljivije je jednostavno tako. Bi ti mogao sebe da vidiš u toj ulozi? Pa mogao bi. Šta bi volao da predaš? Pa klavir. Katarina, ti si danas došla na čas, a zatekla novog profesora, ili tako? Kakav je osjećaj? Pa osjećaj je super, ja inače Igora mnogo volim i kad sam bila mala stalno sam dolazila kod njega i davala sam mu bombone. Dobro. Inače, kako ti se dopada ideja da vaši stariji drugari drže vama časove? Pa mislim da je ta ideja super i onako i mi i ti stariji drugari seknu duplo više osjećaje prema deci i duplo više iskustva. Ko ćeš nam reći koliko dugo ti sviraš, koji si razred? Sviram već 3 godine i treći sam razred muzičke škole. Zašto baš violončelo? Zato što mi se dopao zvuk violončela, kako zvuči i stvarno je prelep ton. Igore, što ti kažeš za tvoju učenicu danas, kako je li napreduje? A naravno, ona je super, ona je jako vredna, jako ubrzano napreduje, jako se trudi i uopšte ne predstavlja nikakav problem raditi sa njom. Kakav je osjećaj biti u ulozi profesora? Pa pomalo čudan, malo niko nije navikao na to, uvek smo navikli na ulogu da mi sedimo tu i da nam objašnjavaju, sad zapravo mi treba da prenesemo sve ono što znamo na mlađe. Što znam, meni je fino, meni se sviđa i pogotovo kad su deca dobro, mislim onda stvarno je uživanje raditi sa njima. Malo iskočiti iz svoje kože učenika je zapravo jako dobro, jer onda vidimo koliko je njima teško sa nama, a koliko je zapravo potrebno naučiti da prenesete znanje koje imate, jer to zapravo nije ni malo jednostavno kao što izgleda. Ja mislim da je ovo jako dobra akcija, zato što mi se čini da je upravo zanimljivo svima interesantno, da su svi zadovoljni, da vada jedna vedra atmosfera, svi su raspoloženi, prosto nekako zračice od taj dan se obeleži na neki način, ako je to jesen uvek u pitanju i tmurno, oni su nekako svi razdragani i veseli i deca nekako najviše vole da bude i u zbornici i da vide sve kako to u stvari mi nastavnici boravimo i što sve radimo. Znači, bitno im je da upišu i ocenu, bitno im je, znači sve žele da se probaju svim našim aktivnostima i sferama.